Reč forenzika potiče od latinske reči forensics, što u prevodu znači pred forumom. To znači da su javni tužilac i stranka koja je okrivljena u tom postupku izlazili pred neki forum, iznosili svoje činjenice i argumente i svojom pričom ubeđivali tužioca i prisutne u toj sudnici pred tim forumom i na osnovu toga su oni ko iznese znači jače argumente u tom postupku, taj je i dobio na sudu. Forenzičari su ljudi koji izlaze na lice mesta zajedno sa javnim tužiocem i inspektorima iz 8. odeljenja Uprave kriminalističke policije i koji služe da pomognu u razjašnjavanju krivičnog dela. Kako je nastalo krivično delo, zatim da prikupe tragove i dokaze koji će sutra izvršioce dovesti na sud, odnosno pred lice pravde. Kod nas u Srbiji sam naziv forenzike je počeo da se primenjuje 98. 2000. godine, a pre toga su se oni zvali kriminalistički tehničari, koji barataju veštinama i znanjem da na licu mesta pronađu i fiksiraju tragove krivičnog dela. Nakon pronalaska i fiksiranja tragova krivičnog dela, oni te iste tragove izuzimaju i dostavljaju u odelenju kriminalističke tehnike gde se vrši određena veštačenja, a nakon toga ti svi tragovi i dokazi idu u sudske spise i pred sud ukoliko sutra dođe do suđenja. Jedan jako zahtevan, jedan jako težak, jedan jako stresan posao, ali iznad svega human. Ja sam Časlav Ristić, bivši forenzičar. U forenzici, odnosno tadašnjoj kriminalističkoj tehnici SUP-a grada, počeo sam da radim 1990. godine, kada se u Beogradu dešavaju najžešći obračuni beogradskih kriminalaca i kada se dešavaju najveća ubistva. U mojoj karijeri, kada sam radio, humanost se ogledala u smislu kada vi radite jedan uviđaj, gde je pobijena čitava porodica, pa vi tu pronađete i fiksirate tragove nekog krivičnog dela, na osnovu koji će sutra biti pronađeni izvršioci krivičnog dela i kada vas zovu sa posla i kažu vam, mi smo na osnovu vaših tragova pronađenih i fiksiranih na licu mesta pronašli izvršioce ovog teškog krivičnog dela. Nema veće satisfakcije, nema veće sreće za forenzičara koji radi taj posao. Voleo sam svoj posao iz jednog prostog razloga što je velika stvar da vi nekog, na osnovu nekog vašeg posla koji vi radite u policiji, dovedete pred lice pravde. Pravda je za mene nešto što stavljam na pijedestal. I naravno da sam voleo taj posao, jer da ga nisam voleo, naravno da ga ne bi ni radio. Posao je, kažem, opet jako težak, jako stresan, ali iznad svega human. Iz dugogodišnje moje prakse, gde sam radio 20 godina na uviđajima, od toga sam uradio preko 200 uviđaja na ubistvima i preko 2000 na ostalim slučajevima. Kao ostale slučajeve mogu da pomenem, to su zadesi, to su samoubistva, to su ranjavanja, to su razna krivična dela na kojima se takođe, kao i kod ubistva, rade uviđaje da bi se izvršilo, odnosno da bi se dokazalo ko je izvršilac, pa čak i kod samoubistava kada radite uviđaj, vi morate kompletno da uradite uviđaj kao da se radilo naravno o ubistvu, da biste taj slučaj stavili ad acta, odnosno da biste dokazali da se taj koji je pucao u sebe zaista ubio, a to ćete dokazati naravno na osnovu svih prikupljenih tragova na licu mesta. Jedan uviđaj koji je ostavio pečat na moju karijeru, to jeste uviđaj kada je pronađen Ivan Stambolić. Zašto je to ostavilo taj pečat na mene? Iz jednog prostog razloga što je Ivan Stambolić bio neko u to vreme, bio je predsjednik predsjedništva Srbije, bio je istaknuti član Saveza komunista Jugoslavije, naravno i Srbije, ali bio je i mentor Slobodana Miloševića koji ga je na kraju i ubio, odnosno koji je naručio njegovo ubistvo kako lepo stoji u presudi suda.
Radio sam u smeni 25. znači avgusta 2000. godine kada se na televiziji pojavila vest da je otet u Košutnjaku Ivan Stambolić. Kao i svakog jutra, on je čovek obično izlazio i trčao je. Čovek 64 godine. Svakog dana, u stvari, on je na jednoj određenoj klupi sedao u parku, znači na Košutnjaku. Supruga njegova čekala je da se on naravno vrati, međutim, celog dana on se nije vratio. Ona je alarmirala policiju, međutim, u to vreme, kao i dan danas, vi niste mogli da podnesete prijavu o nestanku odrasle osobe, odnosno punoletne osobe, ukoliko ne prođe 24 časa od momenta nestanka. Za decu je to danas drugačije, za decu se odmah traga, ali ni dan danas, znači se za odraslim licima ne traga, nego kada prođe 24 časa, oni se ne pojave, onda ide prijava 8. odelenju Uprave kriminalističke policije i onda se raspisuje potraga za nekim ko je nestao. Tako je bilo i s Stambolićem. Ta politika je đavolja stvari to. Vlastoljublje, vlastodržaštvo. Ali ja jednostavno nisam čovek koji... Radije ću da napravim tu grešku i da pravim takva prijateljstva i da ne držim ljude na distanci koja je neprirodna, nego što ću paranoično da u sve oko sebe sumnjam i da se svakoga oko sebe bojim. Ja ne bi tako mogao da živim. Priča dalje ide da je on toga dana otet u Košutnjaku, pojavljuje se neki beli kombi sa 2 čoveka koji izlaze iz kombija i jedan od njih vadi pištolj i uperi u glavu Ivana Stambolića, a drugi je izvadio iz džepa nešto poput službene legitimacije. To je naravno priča nekog svedoka, nekog čuvara koji je tu u blizini video i to je kompletna ta priča. Krenulo se za potragom i naravno tada su kolale razne priče da je on se bavio kriminalom, da je trgovao sa Crnom Gorom, da je trgovao sa Bosnom i kada je supruga njegova pitala zvanične organe srpske policije, oni su joj rekli pogledajte vi, kontaktirajte Crnu Goru, njihov centar, Bosnu i Hercegovinu da vidite da možda tamo nije on otišao negde. Međutim, priča je krenula mnogo ranije. Ivan Stambolić je bio praćen od strane državne bezbednosti i na mestu, na Banovom brdu na kom je živeo, komšije i ljudi su viđali neke momke koji su bili kratko ošišani u jaknama, koji su se muvali oko njegove kuće i oni su tada mislili da se radi o nekim radnicima koji tu popravljaju struju ili banderu, pošto se neko od njih i popeo nekad u to vreme na banderu. Međutim, oni nisu uopšte imali predstavu da se upravo radi o radnicima službe državne bezbednosti koji su pratili Ivana i koji su naravno planirali zločin. Odnosno, birali su, pratili su u stvari njegovo kretanje, gde se kreto, njegove navike, kad izlazi, gde izlazi, kojom putanjom se kreće i kada su to lepo prostudirali, onda su naravno doneli odluku, obavestili svoga šefa da tog i tog dana, odnosno 25. avgusta 2000. godine izvrše tu otmicu. Naravno, kada se isto veče, znači pojavila vest da je Ivan Stambolić otet na televiziji, te komšije su u međusobnom razgovoru sutradan rekli da one više ne viđaju te momke tu, tako da im je to bilo jako sumnjivo. Trebalo bi da imamo centar kao glavni stup svakog demokratskog društva, koji je nosilac pameti, znanja, novog, progresivnog. Međutim, pamet je uglavnom pobegla napolje. Šta se dalje dešava? Oni su oteli Ivana Stambolića, na Novom Beogradu su ga prebacili u drugo vozilo i odvezli na Iriški venac, odnosno Frušku goru, na mesto zvano Zmajevac i tu su izvršili, znači, egzekuciju Ivana Stambolića. 20 dana pre toga oni su pripremili teren, znači iskopali su jamu i tamo su ga doveli, vezali mu ruke, vezali mu poves preko očiju, naredili mu da klekne u jamu i pucao mu je gumar
Maričić 2 puta u glavu iz malokalibarskog pištolja LR-22, Pietro Beretta. Prolazili su godine, 1, 2, 3 i maltene, mislim, mi smo u smeni zaboravili na taj slučaj, zato što smo obasipani punim poslom, mnogo uviđaja. Nekad smo u toku noći imali po 2-3 ubistva. Moja smena je imala jedne večeri, na primjer, u momentu kada su pucali na ministra Mihajlovića, da novo postavljenog ministra u Bulevaru. Ja sam te noći imao, pošto sam vodio smenu, 5 ubistava. Tako da kažem, posao, sam ko posao, znači teče, ide, vi ste pretrpani novim uviđajem, novim poslova, tako da u principu to i zaboravljate, jer vas čeka nešto novo, na šta radite i za šta morate da izađete na licu mesta da odradite te uviđaje. Znači, 28. marta 2003. godine sedao sam sa kolegom i obično je to bilo popodne. Čekali smo da odemo kući svojim porodicama, naravno. I jednog momenta u moju kancelariju se pojavljuje naš načelnik kriminalističke tehnike tada u to vreme i kaže meni: Ristiću, spremi se, pripremi opremu, sve kompletno i pozovi još jednog kolegu, s tobom idemo na jedan jako, jako delikatan uviđaj. Ja, znači, odmah sam se u principu u glavi mi se motala ta činjenica da je eventualno, je se pričalo tad pronađeno telo Ivana Stambolića. I onda sam ja, kao što nikad nisam imao dlake na jeziku, uvek sam sa načelnicima i sa svime time govorio: je li to, načelniče, pronađen Ivan Stambolić? A on kaže: nemoj ti mnogo da se interesuješ ko je pronađen, šta je pronađen, pripremi se, uzmi opremu i čekamo te ispred ulaza u 29. Tako je bilo, ja sam se pripremio, kolega je sa mnom pošao. Kada smo se išli ispred ulaza, naravno tu su nas čekali džipovi sa obezbeđenjem, odnosno sa specijalnom antiterorističkom jedinicom. I sa njima smo, naravno, i krenuli u pravcu Novog Sada. Mi tada u principu nismo znali gde idemo. Niko nama tada nije rekao gde idemo, sve do odlaska na Frušku goru, odnosno na mesto zvano Zmajevac. Izlazimo u kasnim popodnem, to su već večernji časovi, mart je mesec, jako je hladno i jeziva situacija. Idu specijalci, odnosno sajovci, pored vas mrtva je tišina i dolazimo do jednog mesta gde nas čeka neki čovek sa maskom, ali kada smo prišli, on je skinuo masku i pokazao nam gde treba da bude grob, odnosno gde se nalazi grob Ivana Stambolića. Onda je istražni sud od njega zahtevao da skine, on je skinuo fantomku, jedno 10 minuta je bio bez fantomke, tako da smo mi mogli da vidimo, znači, lice i o kome se radi. To je i bio cilj, da se utvrdi njegov identitet, kasnije je on opet vratio fantomku, tako da smo mi krenuli da radimo uviđaj. Radi se, naravno, o Nenadu Šareu. On je tačno nama rekao: ja sam ovde stajao i čuvao stražu. Odavde pa 100 metara tamo, u veličini jednog fudbalskog igrališta, nalazi vam se grob Ivana Stambolića. Oni su tamo skopali jamu, ja nisam prilazio tamo i samo sam čuo pucanj i čuo sam kad je neko od njih rekao da je stvar gotova i da je završena. I naravno čuo sam pre toga priču kada su se oni dogovarali ko će da puca. Znači, onaj junak ko će da puca na čoveka koji ima 64 godine, kome su vezali ruke. To su te specijalne jedinice, odnosno crvene beretke, koje su imali tu zakletvu, znači da gaze preko krvi i znoja, dignute glave, stazom časti, slobode i pravde. Gde im je ta čast, pitam ja sebe, gde im je ta sloboda? Ako im je sloboda to što su ubili Ivana Stambolića, onda su to kukavice, najobičnije kukavice. Naravno, u tog momenta ja nisam pravio nikakvu razliku između njih i najsurovijih ubica, odnosno beogradskih kriminalaca koji su tad u to vreme vršili najsvirepije zločine. Tu smo postavili paralelu i jednakost između njih.
Milošević je 1997. godine priznao pred svetom i pred svojim narodom da je njegova vlast koja je izbore organizovala pokrala narod. Nenad Čare je izgledao, po meni, nisam ja imao mnogo vremena da ga posmatram, pošto sam krenuo da radim uviđaj, ali bio je čovek uplašen. Znači, to se odmah vidi i odmah na njegovom licu u to vreme sam ja mogao da vidim određenu dozu kajanja. Mi nismo znali u principu kako je on ubijen i kako je stavljen u jamu i zatrpan krečom. Dolazimo nas dvojica kolega i prilazimo jednom panju ispod koga je malo, ali sasvim malo upala zemlja. Slegla se zemlja i ja sam se onda k njemu obratio i rekao, kolega, šta misliš da pokušamo ovde da pronađemo nešto, da nije to ovde? On kaže, pa ne znam, ne bi trebalo, mala je to površina, malo je zemlja tu upala, ali ajde da pokušamo. Pozvali smo vatrogasce, vatrogasci su došli, uzeli su ašove i one krampove, počeli da kopaju i pojavio se kreč. I tada je moj načelnik počeo da skače i da viče Eureka, Eureka. Zašto je on to vikao? Zato što je on znao kako je Ivan Stambolić sahranjen, kako je ubijen, pa zakopan, zatrpan krečom, a mi to naravno nismo znali. I ja sam u tog momenta rekao, u čemu se radi, čoveče, kakva je Eureka, kaži nam da se i mi radujemo. I on kaže, pa tu je Stambolić ubijen i tu je zakopan. I kreće naravno ovaj uviđaj, počinju oni to da otkopavaju i prva stvar na koju mi nailazimo, to su učkur, odnosno od trenerki pokojnog Stambolića. Ja sam to prvi uzeo u ruku, raširio, pogledao i tu smo odmah znali da se tu nalazi, znači, čovek. Nakon toga odmah se pojavila lobanja i nakon toga je proces, znači, tog iskopavanja išao svojim tokom. Mi smo pozvali vatrogasce iz Novog Sada, oni su došli, osvetlili su nam lice mesta i krenuli smo sa uviđajem. Došao je istražni sudija iz Sremske Mitrovice i uviđaj je tekao. Mi smo tada predložili načelniku Beogradske policije Obradoviću, Milan Obradović je tada postavljen za načelnika Beogradske policije nakon demokratskih promena. Predložili smo mu da mi zaustavimo taj rad, da obezbedimo lice mesta, pa da sutra ujutru dođemo po danu, po dnevnim uslovima, odradimo taj uviđaj. Međutim, on je rekao da to ne dolazi u obzir, da mi ako treba radimo i 3 dana, ali da završimo taj posao odmah. Jama je bila dimenzije prilike dubine oko 80 do 90 cm, tu više. Mi smo to merili naravno na lice mesta, na uviđaju, ja se tih mera ne mogu da setim, i oko 60-70 cm u prečniku, odnosno dovoljno da, oni su dovoljno isplanirali da jedan čovjek može da uđe u tu jamu, da klekne i da mu pucaju u glavu. Odradili smo taj uviđaj. Ono što je interesantno, znači ja ne znam kako su oni smatrali da sakriju tragove, odnosno mislili su da će polivanjem, odnosno krečom, da unište njegovo telo, međutim to se ne izvodi tako lako i to nije tako. A ono što su napravili veliki propust jeste da su oni čoveka oteli i da smo mi u njegovom džepu od trenerki u donjem delu, znači, pronašli ključ od njegovog stana. I to je automatski, što se tiče nas forenzike, izvršena identifikacija. Kada smo mi našli ključeve u njegovom džepu, neko je sa lica mesta pozvao njegovu suprugu i ona je ispričala, a to je bilo i u opisu nestanku, da je on uvek trčao. Kada vi prijavljujete neki nestanak za neko lice, vi morate da date lični opis, odnosno opis garderobe, kada je on nestao, kako je bio obučen. Tako da je njegova supruga prilikom podnošenja prijave o nestanku Stambolića opisala garderobu koju je bio, opisala je tačno boje trenerke, opisala je patike kakve je nosio i naravno u toj prijavi koju smo mi tamo na licu mesta čitali bilo je da je u džepu od pantalona uvek sa sobom nosio ključ.
za slučaj da ona izađe negde i da se on vrati kući posle trčanja da bi mogao da uđe u kuću. Sutradan je to naravno provereno, ali nije bilo 100% sve jasno, sve čisto. Nenad Šare je pokazao, oni su priznali to delo, tako da tu uopšte nije bilo posle toga pitanje da li je to Ivan Stambolić ili nije. Jeste on bio, ali se naravno posle to sutradan proverilo, otišli su na adresu, predali su te stvari supruzi i proverili su da rekla je sin i supruga da je to ključ od njihove kuće. Nismo morali, znači, da imamo u to vreme otiske prstiju, nije ih ni bilo, naravno on se raspao, ostalo je samo kostur, ostale su šake, ali samo skelet i ostala je desna noga sa patikom koja nije uništena. Inače sve ovo drugo je, znači, bilo uništeno, Kreč je to sve spržio. Završili smo taj uviđaj oko pola 1 noću, kasno, i vraćamo se mi kući, naravno, i dolazimo u 29. i moj načelnik kaže, sada idemo kući, nema nikakve priče o ovome. Dolazim ja kući, naravno moja žena me pita gde si bio. Ja sam rekao da smo radili u Beogradu uviđaj, tu smo bili, međutim kada sam se probudio u 8 ujutru, ona opet mene pita gde si ti bio na uviđaj, ja kažem pa tu u Beogradu. Pa daj bre, kaže, nemoj da se praviš budala, evo te, vrtiš se na BK Telekom je tada bio emisija, kaže, evo si, kaže, na televiziji kako iskopavaš Ivana Stambolića. Ja kažem, nemoj da pričaš, ma da, kaže, evo, vrtiš se, tako da je toliko o toj tajni koju nam je načelnik rekao, ne smemo ništa da pričamo. Mi nismo pričali, ali pričale su sve beogradski mediji, cela Srbija, sva beogradska televizija. Odradili smo fenomenalno taj uviđaj. Sve delove kostura, delove kostiju smo prikupili, jedino kasnije kada smo kontaktirali sudsku medicinu, odnosno lekare koji su na sudskoj medicini sklapali leš kompletno, samo nam je, koliko se ja sećam, nedostajala jedna jedina kost ili to neka podočna kost ili nešto tako. Ne mogu da se setim tačno, ali sve smo sklopili, samo nam je ta jedna mala kost falila, što se tiče kompletnog tela. U principu, mi na uviđaju i ne vadimo te delove tela kada se desi takav slučaj. Tu nam pomažu radnici koji vrše transport leševa do sudske medicine i oni su nam pomogli. Stavili su jedan plašt na kome smo mi vadili te delove tela, delove kostura iz te jame, a naš zadatak na tom uviđaju i na tom licu mesta su da polako i pažljivo otkopavamo delove tog tela, da ne bismo uništili neke tragove za koje mi trenutno ne znamo, ali koji su moguće tu oko tela. Znači, moramo da vodimo računa o tragovima i polako to kopamo. Kada naiđemo na neki trag ili kada jedan deo tela otpadne, onda pozivamo radnike koji nam pomažu i oni vade te delove tela i stavljaju na taj plašt. Naša uloga jeste ta da tu fiksiramo lice mesta, da pronalazimo. Znači, mi obeležavamo tu tragove na licu mesta brojevima, fotografišemo lice mesta, imali smo i video zapis, radimo situacioni plan, odnosno skicu lica mesta, a ovi radnici polako, pažljivo odvajaju deo po deo tela. Ukoliko je jedan deo u celosti, oni ga vade. Ukoliko je noga otpala, oni to vade. Lobanja je bila otpala od tela, oni su to vadili i polako su spustali, znači, na taj plašt koji su stavljali sa strane i nakon toga kada se sve to završi, onda kompletno ti delovi tela idu na sudsku medicinu prevashodno da bi se utvrdio identitet leša i naravno da se utvrdi uzrok smrti. U lobanji bilo su 2 projektila, ali je to mali kalibar, tako da su oni jedva uspeli, znači nisu ni otvarali tu lobanju, zato što je to mali kalibar, mali projektil, tako da se on jedva i vidi. I to je mene zaprepastilo, da su oni njega upucali sa takom malim kalibrom. Zašto? Zato što je čovek verovatno
posle 15-20 minuta još uvek bio živ kada su ga oni polivali krečom. Jer vi ako nekog ubijate s tim malim kalibrom, onda znači on ne umire odmah. Razlika između velikog kalibra kada vi pucate i kada dolazi do povrede mozga, do povrede lobanje i on umire automatski, međutim ovo je mali kalibar, 22 mm, tako da pretpostavljam i siguran sam da se Stambolić mučio, odnosno da nije odmah umro. Reakcija ljudi je bila začuđujuća, zbunjujuća, svi su se gledali, nisu mogli da veruju, kao ni ja sam nisam mogao da verujem, da je država mogla da ubije tog čoveka. Ovo je akt, znači, ubistva države. Naručilac ovog ubistva, kao što je u sudskoj presudi obrazložio sudija Vitorović, jeste porodica Milošević, odnosno Slobodan Milošević i Mira Marković. Oni su naredili Radetu Markoviću, a on je naravno komandantu jedinice za specijalne operacije, Miloradu Legiji Ulemeku, naredio da organizuje i izvrši likvidaciju Ivana Stambolića. Motiv ovog naručenog ubistva Miloševića mi svi pretpostavljamo, tako je u sudskom postupku u presudi je naznačeno da je motiv likvidacije ovog ubistva je Milošević se bojao da se slučajno Ivan Stambolić neće kandidovati na predsjedničkim izborima koji su održani 25. septembra 2000. godine. Milošević je bio odličan manipulator i robama u preduzeću i novcem u banci. To je kvalitet. Ali ja nisam znao da će on veštine manipulacije robama i novcem preneti na područje manipulacije ljudima. A sada ja, kao čovek koji sam, znači, učestvovao u tom postupku za to krivično delo, su osuđeni. I to je prva presuda politička koja je zajedno izrečena sa presudom o atentatu na Vuka Draškovića, gde su pripadnici službe državne bezbednosti osuđeni na maksimalne kazne zatvora i gde je sudija rekao da je ovo ubistvo uradila država. Neverovatna je stvar da se porodica Milošević u to vreme nije mogla da nađe drugi način da skloni političke protivnike, nego da je moral da ih se rešava ovakvim gnusnim zločinom, odnosno ubistvom. Prosto ne mogu da verujem i danas da Legija i Rade Marković snose sav teret na svoja pleća tih političkih likvidacija iz tih godina. Rade Marković je dosta star čovek, znači on bi mogao jednog momenta da kaže ko je njemu naredio da on izvrši, odnosno da naredi Legiji da se izvrši likvidacija Ivana Stambolića, a takođe i Legija bi mogao posle izvesnog vremena, jer on nema šta će sad, on je dobio 40 godina, on će izaći sa 80 sa robije. Znači da zahteva nešto da mu država da mu pomogne porodici, deci i da on lepo kaže ko je njemu naredio da izvrši tu likvidaciju, jer sigurna je stvar da on u tog momenta nije mogao da donese takvu odluku, da izvrši takav zločin. Mira Marković sigurno da je došla u Srbiji u to vreme, bila bi saslušana u vezi ovog ubistva. I to je neosporno. Slobodan Milošević je trebao da bude saslušan takođe u vezi ovog ubistva, međutim njemu je suđeno u Hagu. Tražim od vas da omogućite da budem saslušan u vezi sa jednom dosad neviđenom medijskom kampanjom koja se vodi u Beogradu, koja je počela pred vikend. One se vode protiv moje supruge i protiv mene na način u koji se preko medija i optužuje, i sudi, i presuđuje. On nije dočekao konačnu presudu, on je umro u Haškom tribunalu, ali je on čuo da se priča da on treba da bude saslušan u vezi tog ubistva, odnosno i onda je rekao nemojte da dirate Miru,
dođite i saslušajte mene u Haški tribunal. Da ja dam svoju izjavu u vezi toga, ali da to bude emitovano javno, da bude snimeno javno iz Haškog tribunala kako on istražnim organima daje izjavu povodom krivične prijave koja je protiv njega podneta za likvidaciju Ivana Stambolića. Za ovo krivično delo je nalogodavac bio Slobodan Milošević, naređenje je dato Radomiru Markoviću, a 5 pripadnika crvenih beretki je osuđeno za ovo krivično delo. Meni će ostati naravno uviđaj u sećanju dok sam živ, naravno iz prostog razloga što su na osnovu tih tragova koje smo mi radili na licu mesta, odnosno koje sam ja doneo sa lica mesta, na osnovu uviđaja koje smo odradili, svi oni dobili maksimalne kazne zatvora. Tako da je to za mene velika satisfakcija, zato što, opet kažem, to su ljudi koji ni posle toga, znači ni kada su osuđeni, oni to ne smatraju kao zločin, oni to ne smatraju, nemaju u sebi ljudskosti, ne smatraju kao zločin, nego smatraju da im je to država dala zadatak da oni to urade i oni su to tako uradili. Znači oni su ovo ubistvo izvršili kao zadatak koje im je država naredila da to urade i za njih druge priče nema. O ljudskosti, o karakteru, tu priče nije bilo. Ko za vlasti polazi, za osvajanje vlasti, posežući za tuđim glavama, sam svoju glavu stavlja u to.